Zdravo svima i dobrodošli na još jedan moj video, ja sam Anđela. Kao što i možete vidjeti po naslovu, danas radimo favorite septembra. Brzo mi je prošao ovaj mjesec, svi nemate pojma koliko, ali milijon stvari se dešavalo. Tako da mislim da će svaki mjesec pričati mi brzo prošao. Ovo je posljednji video koji snimam ovdje, dakle snimam ga u svojoj kući, ovdje kod sebe u studiju, zato što sljedeći favoriti će biti u novom stanu i bit ću u Beogradu. Želim da mi krenemo na favorite, nemam ih puno, imam ih jako malo, ali želim nekim favoritima da se posvetim i hajmo mi da krenemo sa mojim prvim favoritima. Elem, krenut ćemo od kose. Prvi favorit jeste moja frizura. Ovo je frizura koju redovno furam, pogotovo kada je u pitanju da idem negdje gdje mi treba brzinska frizura i ovu frizuru ćete vidjeti u nekom od narednih klipova, nisam sigurna kada, mislim da će biti u sredu. Tako da, ovo je moj nov favorit i obožavam ove beach waves i stvarno mi se dopada i kako mi stoje. Sada ću ispraviti da vidite kako oni vidi ovako, samo malo, nisu. Ali ja nekad volim da ih furam i ovako i rješila sam da za ovom video izgledam ovako. Tako da, hajmo mi da krenemo na ostatak kose. Imam za kosu šampon, u pitanju je Sulfa Plus, ovo se proizvodi u Leskovcu. Kako sam ja proizvod, zemlja, ne, Zdravlje kozmetika, DOO, njegoša bla bla bla, Leskovac. Ovo ima 200 ml, koristi se 2 puta do 3 puta nedeljno, ja 2 puta do 3 puta nedeljno i perem kosu iz razloga zato što mi se ne masti brzo. Ovo je protiv peruti, ima i druge, ja sam i ranije koristila, ima čak i u malom pakovanju, tako da možete sprobati. Moj je bio 292 dinara, imam ovdje cijenu. Kupila sam ga u nekim od apoteka, ima ga u Liliju, tako da možete pogledati, čini mi se da ima u Liliju. Ovo je Zdravlje kozmetika, koristi se jako malo, prvo pranje samo operete, drugo pranje, natupite kosu, lijepo utrljate, drži se 2-3 minuta i isperete. Odličan je lijepo šlipi kosa jer ja ako mi šlipi kosa ne smatram da sam oprala kosu, tako da ne volim one šampone 2-1-3-1 kao što imate na Jolbus. Sigurno se sjećate ove maske, ovo je Schwarzkopf Bliss u kojoj sam vam brujala i pričala da ću se kad tad vratiti na nju i želim sam opet da stavim u favorite jer želim da vas podsjetim da je ovo jedna jako jeftina, ali jako kvalitetna maska za kosu. Mirisujem nešto lijepo, nižno, sa nekom dozom nekog parfema, ne znam da vam opišem taj drugačiji miris. Kaže Fiber Therapy, Long Lasting, Beautiful Hair. Ima nekih, ima 300 ml, služi za oporavak kose, sadrži keratin serum plus omega plex. Tako da, što se ovog šampuna, ovog, bože, pakovanje ili maske za kosu tiče, kako god želite da nazovete, ja vam dajem sve tople preporuke zato što kosa vam posle nje nije onako kao žvaka, nije lepljiva, ali je jako mekana, jako se dobro fenira, jako se dobro uvije, jako dobro se pigla posle ove maske i možete da radite šta god sa kosom, bit ćete jako zadovoljni i cijena ju je nekih od 400 do 550 dinara, nisam sigurna, ali preporuke se topli i čini mi se da u Liliju trenutno imate odlična sniženja. Da nastavimo mi dalje. Sljedeća stvar, krenut ćemo telo, u pitanju je Nivea mlijeko za telo, ovo je ono skroz obično Nivea mlijeko za telo, a ovo je meni spaslo. Kad je krenulo ovo hladno vrijeme, meni se noge nenormalno suše, dakle kad se obrijem poslije su mi noge toliko suve, toliko me se vrbi koliko je to suvo ako se ne namažem, tako da ovo mi je topla preporuka, ovo je meni baka donala iz Italije, ali imate vi kod nas. Odlično je, hidrantantno je, brzo upija, postoje 2 minuta 3 možete da se obučete i da ne mislite, ja sam jako zadovoljna i obožavam ga, ali bukvalno obožavam i sve tople preporuke moje, ima 500 ml i traje mi baš dugo, nisam ga koristila, koristila ga je moja kaći i ja sam krenula da ga koristim jedno mjesec dana, nisam htjela prethodne favorite da bucim dok ne budem bila sigurna kakav je, navučena sam jedin. Dalje za tijelo, ovo je neka novina za mene. Razmišljala sam da li da ga ubacujem utisima na ovim proizvodima, onda sam shvatila da nemam mnogo utisaka, tako da ću ubacivati u favorite ili u emtise, jer trenutno nemam neke nove utiske u mnogim proizvodima, osim u njemu i još par proizvoda. Ovo je Dove Glow Fresh sa kruškom.
Ovo u sebi kaže da nema alkohola i ja imam problem sa nivejnim dezodoransima, to su bukvalno ona velika pakovanja nivejnih dezodoransa zato što imaju u sebi alkohol. Meni alkohol ne prija kada ga imam na pazuhu jer počne da me peče i osjećam neprijatnost na pazuh i jako mi smeta, tako da ja sam se odlučila za sve koji ima talk u sebi. Bilo da je bilo koji dezodorans, ali ovo mi je oduševljenje. Miriše identično na grušku. Htjela sam kažem ukus. Miris mu je toliko nežan, a lijep, da vama ne mogu da opišem. Ispari taj miris u roku od par sekunde, ali kada se naprskate baš se osjeća i meni se mnogo dopada. Kaže da je 48 sati, nisam sigurna, ima ga dovoljno, ima ga 150 ml i odličan je za torbu i za sve. Lepo prska, ima taj lep raspršivač, ja volim da ga koristim. Najbolji dezodorant za sada koji sam pronašla, pored moje Rexone Chevrolet. Sljedeća stvar, ovaj Garnier Pure Active micelarna voda, kaže da je za oči, za lice, usta i oči. Dobar je, dopada mi se, ušao mi u favorit zato što ga do sada nisam probala, rekao da neću imati utiske o novim proizvodima i mogu vam reći da je pozitivno. Imala sam jedno vrijeme baš loše mišljenje o nekim garnijerima micelarnim vodama jer mi je baš buknulo lice, baš je onako bilo loše moje lice posle njihovih micelarnih voda, međutim ova micelarna voda mi se dopada. Nežna je, jako je nežna, mnogo mi se dopada i tople preporuke. Ima 400 ml, kaže da je za 200 korišćenja, koristim dva tufera i treći mi je da prođem cijelo lice. Mislim, samo si od šminke, ne možete uvijek da koristite, možete za onu šminku koju stavljate samo korektor da koristite i jedan tufer, ali ja uvijek volim da prođem dobro lice i da budem sigurna da sam ga očistila. Ali ova micelarna voda mi se mnogo dopada, Kaća kaže također da se dopada, inok se sporo troši, mi imamo nekih, ima jedno 3 nedelje kako smo prošli onu našu biotel i prešli smo na nju i mogu reći da smo zadovoljne. Ja koristim računice svakoga dana, nekad koristim i na klijentima, tako da dopada mi se. Sljedeća stvar, možda sam išla, ali jeste pasta za zube, pitanje je Colgate Max White. Ova crvena meni se dopada zato što ja imam problem sa desnima da mi se upale, međutim s ovom nemam taj problem. Pored toga izbeljuje pomalo zube, međutim ona moja plava White Now mislim da je bila fenomenalna i nema je kod nas u Srbiji, tako da moram da je donosim iz Italije kad je pakovanje da imam ja to u zalihama. Ako neko zna gdje ima da se nabavi ta, ubacit ću vam sliku ako budem našla. Ja ću biti prezadovoljna i hvala vam unaprijed. Mnogo mi se dopada i dugo traje, ima, pa ću vam kažem koliko mililitara, 75 i mislim da je odlična za te probleme. Ako imate problem sa desnima, ako želite malo da se izbelite, ne možete ni s jednom pastom izbeliti ono unutra, ali može malo da vam poboljša stanje zuba u smislu boje, tako da sve tople preporuke što se ove paste tiče. Ok, prelazimo na šminku. Što se šminke tiče, imam 4 proizvoda. Sve. Kažem vam, jako imam malo favorita ovog mjeseca jer nisam mnogo isprobavala. U pitanju je 24-karatna paleta od Maybellina, Nudes. Fale dve, kako se zove, senkice, zato što ovo sam dobila od tetke, ona je bila kupila, međutim putovala je i onda ju transportu, pošto je često putuje, onda ju transportu su joj pukle dve i onda mi je dala i rekla mi je izvoli koristi. Što se tiče cijele palete ovako, kada je gledam, ima divne boje, ima dve mat, bar su kod tetke ostale dve mat, sve ostale su shimmer, dve koje su meni favorite, to su ove dve ovdje, imat ćete sve da kažemo prikaze ispreza, tako da vam neću pokazati pigmentaciju, vidjet ćete na njoj i također volim da koristim ovu bežikastu ispod obrve. Ove dve imam i danas na kapu, međutim ja sam se nešto igrala pa se malo izgubila ta boja jer sam stavljala crnu kao eyeliner, ali odlične su, kremaste su, puteraste su i kada se nanose, najbolje se nanose prirodnom četkicom, jedva čekam, jo kad kažeš prirodna četkica, jedva čekam ponedeljak da izbaci ono njene četkice da ih kupim i da uradim
i prvi utisak i ja da ih isprobam. Što sam htjela da kažem, da, jako su puderaste, lepe, lepo se blendaju, najbolje sa prirodnom četkicom, stavite malo fix plusa ili ovako pokvasite i krenete da utapkavate, milina, ja ih obožavam i topla preporuka, nemojte da kupite fake palete i tako to, kada možete da uživate u ovakvim drogerijskim paletama koje su ranga od 10 eura, a ne da dajete 20 eura za neke fake palete i da dobijete stavične bolesti. I to kažem zato što sam skoro nešto čitala i onda sam pod utiskom i dalje. Prelazimo nešto za usta, imam tri proizvoda u pitanju. Ja ne znam da mi ubijete, ja ne znam da li sam ubacila u pitanju. Je Lums, njihov nov sjaj za usta. Lums Cosmetics. Wet Lips Gloss, moji u nijansi, bože, ima neku nijansu, 08. To je neka lepa braunkasta nijansa. One koji imaju problem sa kapilarima na ustama neće baš da im odgovara, međutim, preko nekog karmina fenomenalno stoji. Ja trenutno imam samo jedan karmin, ali fenomenalno ide preko karmina. Ja sa karminom koju koristim, to je MAC-ov karmin, sad ga nađem. Moj Spirit karmin čuveni, fenomenalno se zajedno mešaju i mnogo mi se dopada da je to neku braunkastu nijansu. Također i sa NYX-ovim Push Up Matte karminom kada se pomeša, fenomenalno je, meni se mnogo dopada. Tako da sve tople preporuke što se ovih sjajeva tiče, mislim da su negdje oko 300 dinara, a vredi svaki dinar, imati ih u raznim bojama, pigmentacije, ludačka. Idemo dalje. Ovo je moj stari favorit, međutim ja sam željela da ugocim iz jednog razloga zato što sam i njega mnogo zapostavila. Ovo je karmin kojim sam ja oduševljena, koji imam tu neku hit obrazu, međutim, od kad sam ga zanutno probala, ja ga ne skidam. Gdje god išla, samo stavim trepavice, osenčim kapak i ovaj karmin jer je malo jači, ali nekako skida se ravnomerno, dugo traje. I osjeća se to malo zatezanje na ustama jer je mat, ali nije to zatezanje da vam usta ne možete da ih mrdate. Četkica je to baš precizna, dugačka je, lepa je, pakovanje je fenomenalno i imate ih na make-up lazi, moj je u nijansi šebiži. I mnogo mi se dopada, mislim da moja sestra ima i da se njoj ne dopada jer je mnogo su, ali meni se mnogo dopada i sada ga trenutno imam na ustama. Također, ono što imam na ustama i koji mi je favorit jeste Golden Rose Lip Liner u nijansi, odnosno u broju 225. To je neka rozikasta nijansa, odličan je, ne treba tako često, ne troši se brzo, imam je jako dugo i jako je volim. Tako da što se ove olovke tiče, sve tople preporuke, pogledajte Golden Rose olovke jer nisu ni pretvrde ni premekane. Taman su, znači ništa preterano i like od mene što se tiče ove olovke i svih ostalih olovaka, kako god. Želim da probam također i olovke za obrve od Golden Rose, tako da to je sljedeće ono što aplikam. To je to, nadam se nam se ovaj klip svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal. Ja vas ljubim puno i mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!